počinje taj ceo način i program, ima tu puno detalja, postoje portali, upućuju na sve. Ja sam danas dobio informacije, svi školski upravac su svi spremni. Saznao sam uzorkom koji sam ja tražio iz raznih gradova i škola, da su sve porodice deca dobile raspored, da jesu, i sutra idemo u jedan veliki eksperiment, nadam se uspešan. Idemo sve od početka. Prvo, da kažemo na kojem portalu, odnosno na kojem sajtu mogu da se svi roditelji informišu o rasporedu časova? Tako je, to je sajt Ministarstva prosvete, znači mpn.gov.rs, a dalje svi linkovi iz Digitalne Srbije, iz IT kancelarije, iz raznih drugih saradnika upućeno na taj sajt. Urađen je baner, urađen su call centar, znači sve školske uprave također imaju svoje sajtove, svaka škola je preuzela na svom sajtu, tamo gde je nestan internet na oglasnim tablama, svi su dobili uputstva, još sinoć u palati kad se završila sedmica, svi su bili spremni da u 10 sati dobiju sva uputstva i danas je dan bio za pripremu, veliki sistem od 900 i nešto hiljada učenika osim srednjih škola, znači veliki broj preškolaca, studenata, ogroman broj nastavnika koji će raditi na drugi način. Imamo, znači, ovaj portal rasporednastave.gov.rs, tu isto može sve da se, sve da se pronađe. I tad kad uđemo na taj sajt, vidimo, prvi razred počinje u 8 ujutro sutra. Reče, znači, prvi razred, recimo, već je 2 časa. Tako je. Od 8 ujutro? Od 8 ujutro po pola sata sa 2 petominutne pauze. U tim pauzama emitujemo neke zajedničke sadržaje. Recimo, za prvaki će najvratnije biti onaj program Pokrenimo decu, da malo se relaksiraju i da rade vežbe, a onda postoji iz vašeg školskog programa mnogo toga što će se kroz ceo sistem pauza ponavljati i obogaćivati ove sadržaje. Već iduće nedelje pravac će imati 3 termina i svi drugi 3 do sporazka će imati 4. I to je jedan skoro full program gde uvodimo i strane jezike i sve drugo. I ono što je bitno, radi se program za manjine u Srbiji. Čak danas ćemo raditi program i za decu migranata koji rade u nekim kampovima. Radi se određeni dodatni program i za preškolce, studentske organizacije i fakulteti imaju svoje modele i načina rada, tako da su svi obuhvaćeni, sve srednje stručne škole, sve gimnazije. Da, ovaj, aj sad još, znači, od prvog do sedmog razreda imaće po 2 časa, osmaci će imati po 3 časa. Po 3 u prvoj nedelji i zaista to je samo onaj osnov da se kontinuitet nastave održava, da je plan nastave učenja uhvatio najvažnije predmete, recimo osmaci su to materni jezik ili srpski svakako većini, matematika, istorija, hemija, fizika, biologija, geografija i to onaj set koji ide na maturu. I to je sutra, znači, na kanalu RTS3, praktično od 8 do 18 časa. Na planeti se sve vidi, planeta može da se obnovi, da se vidi i kasnije, da se vrati. I za prvi, drugi, osnovne se još jednom emituje negde oko 20 do 6 popodne, kada neki roditelji koji rade dolaze da bi sa ovim najmlađima mogli da prođu ponovo. Velika odgovornost je roditelja. Sad su oni ti naši pomoćni nastavnici koji moraju da isprate ceo proces. Iako su odgovorni, a upućeni su sad jedni, a drugi su mnogi poslodavci znači, pustili da mnogi rade od kuće, znači mi ćemo imati mnoge mehanizme kako ćemo pratiti i ocjenjivati rad kod kuće. A sad, kako sad taj učenik, šta on sutra, da ide od prvog do osmog razreda u bilo koji razred, kako on sutra da se pripremi za nastavu, šta on treba govoriti? Imaće sebi ono svoje sveske ovog, ima daljinski upravljač sad u ovom trenutku najvažnije i taj deo će propratiti jer je bitno da shvati kontinuitet. Posle toga on ima dovoljno vremena, biće pedagoške poruke, da pogledaju radne sveske, listiće. Ljudi, nemoj da imaju problem koji ima koji učbenik, kod kog izdavač. Nastavni plan i program je jedinstven. I svi će lako to pronaći, dobijat će uputstva za to. Nastavnici iz škola nisu pasivni. Oni će većinom takođe od kuće raditi nešto malo u školi. Organizacija rade njih, predviđa da se nakupi na velikom broju. Posebno ima uputstva za razne starešine, za psihologe, pedagoge, za predmete nastavnike, za direktori i sve to već ustanovama. E sad, koliko je to dovoljno? Koliko će biti dovoljno to što će... Znači, prve nedelje, po sat vremena će učenici osnovne škole imati nastavu na RTS-u 3. Koliko je sad to dovoljno, a koliko je sad to osnova za neki dodatni rad koji treba da sledi? Pa, znate kako, dosta dovoljno. Ako kažemo da smo negde 60% više 8 godine odmakli i da imamo već neki kontinuitet u taj prvo polugođaj nekog dela trećeg tromesečja, naravno da ovo sada menja okolnosti, ali ako je neko koncentrisan, ako je posvećen, ako ima podršku porodice, on će možda imati bolje uslove rada nego kada porodica nije bila s njim i kada ga nije kontrolisala. Sve vreme radi elektronski dnevnik i mi ćemo čak i preko portala Planeta imati tačno ko se uloga u kojoj gledao. Znači, tako da ćemo raditi niz provera. Kao što vidite, već druge nedelje podižamo standarde. Ali ako je ovo eksperimentalni program, ovo je znači nešto da se održi kontinuitet u nastavi. I sigurno ako budemo raditi završne ispite, ovaj period će biti drugačije tretiran od prethodnog prvog perioda. Ali veliki eksperiment.
Znači, uhvaćena je esencija programa, uhvaćena sve ono što je bitno i mislim da će, ako roditelji se uključe i vežbaju i nastavnici, imamo sad druge platforme, imate Viber grupe, imate Skype, imate Zoom, modele, virtualne učionice, koje je bolje opremljeni, te će moći mnogo savršenije da podiže nivo. Mi imamo čitavu mobilisanu prosvetnu zajednicu koja je na svim svojim portalima pripreme za nastavu i sve druge modele koje imaju, znači, stavila na raspolaganje. Tako da je to, znači, jedna neka velika mašinerija. Deca će imati mnogo dodati sadržaja, ovde je pitanje ko će da proprati taj rad, jer nastavnici to ne mogu. Znači, drugim rečima, ovo što će sutra da počne na RTS-u 3 je neka vrsta osnova koji, odakle će deca posle da nadograđuju kroz interakciju preko raznih Viber grupa. Vredni i samosvesni đaci. Ovo mislim da će biti potpuno dovoljno, će ići pedagoške poruke šta mogu sami da rade i uče. Znači, mi smo bogatili sadržaj i predmete, istorije, geografije, mnogi drugi koji će mogu sami da uče. Sad ćemo sigurno imati mnogo više pročitane lektire nego na klasične načine. Imate gomila roditelja koji ne dolaze na sastanke, na otvorna vrata. Sad ćemo kontrolisati sistem, mislim i tako bolje. Ali mislim da će podrška ići sa više strana i nadamo se da ovo neće trajati predugo. Imamo i mehanizme nadoknade kad se sve ovo završi, ali nemamo rupe u sistemu. Ako uporedimo ovo sa bombardovanjem 99. isto u martu, vi ste imali tada prekid filma i nikakav nastavak. Imali ste prazninu u znanju, samo su sumirane oce na kraj. Mi ćemo imati sumativno ocenjivanje na kraju, već imati razne formativne vidove u toku trajanja ovog modela. Mislim da će on doneti mnoge druge prednosti, a to je veće druženje porodica, roditelje dece i veću možda samosvest, jer u ovom trenutku šta pa imaju pameti da rade toga. A kažete mi što se tiče srednjih škola, gimnazija? Program na planeti, a od iduće nedelje... Znači, dve nedelje srednje škole, gimnazije su samo na planeti. Zato što dan traje kratko, emitovanje programa uživo zahteva, znači, ili snimljeno programa, znači, mnogo više termina nego što ima nastavni planove programe, što ima uzrasta dece. Tako da ima... A imate li već snimljene programe za gimnazije, za sve vrste srednje škole? Smo snimili za sada, za vikend i od danas programe za 2 do 3 dana unapred. Tako da uvijek imamo dovoljno programa koji je nastimljen i imamo dovoljno sada dodatnih pedagoških sadržaja. Kada uđemo u kanal 2 i 3, nama se oslobađa dodatno vreme da planeta bude mnogo kreativnija za razne modele vežbi, kroz formativno ocjenjivanje dajete deci projekte na koje mogu da rade s roditeljima. Znači, mogu da rade razne crteže, razne druge modele i to sad zahteva mnogo veći možda izbor sredstava i načina rada. Mi li uopšte sva deca pristup internetu, hoćete li to da... U 92-3% imaju sigurno, mi smo one škole gde dođe do krize ili pucanje interneta, obavestili da to rade na druge načine, da šalju materijale, da... Čak postoji činio se na jedan način da se obezbedi besplatan internet. Već je to obezbeđeno, danas smo imali sastanak u vašoj kući, sve je to već obezbeđeno, provajderi su to dali, uključuje se i projekat SBB, dali su podršku kroz Total TV i druge platforme kao i Telekom, tako da je pokrivenost 98%. Danas je izjavio, sva deca na Kosovu i Metohiji takođe imaju pokrivenost. Što se tiče univerziteta? Tu smo se takođe organizovali, imamo tu tri neka modela mogućeg načina rada. Jedan je kroz već akreditovane nastavne programe fakulteta koji su napravili nastavu na daljinu i taj deo programa smo zajedno sa Nacionalnim telom za akreditaciju dogovorili da se intenzivno pojačaju za buduće vreme. Imamo platforme za učenje, znači razne Moodle i Google je potpuno dostupan, znači i razgovaramo sa Microsoftom, oni nude platformu, besplatno naravno i preko studija licenciju u prvom cugu. Ima sad tu neki tehnički detalji kako to treba da izvedemo. Najlakši model koji je najprije u funkciji već započeo, to je mailovi studenta uz saglasnost i zaštitu i profesori koji s njima rade, znači neposredno.